Znači i dalje za kraj da kažem, lako je Janjušu stati ispred nekoga, ali nije lako Kiji. Tako, ako ćemo da pričamo o tim sukobima, zato bih vas zamolila sve vas koji ne možete verbalno da parirate, nemojte nikako ni pokušavati, odustanite, izađite. Da, ali ja sam moju kaznu i tekako platila, moja kazna je bila dvostruka i mislim da ti nemaš prava da meni govoriš o kazni. Pa zato što si ti mnogo više povrijedio Miljkovića nego ja Baneta. Dragice! Ti si mnogo više povrijedio Miljkovića nego ja Baneta. Jeste, ja vidim, sav je modar. Karma je brat. Evo, sav je modar. Da, ja iskreno sam... Vidim, sav je modan. Nemam ništa. Ali ja sam rekla, to je njemu, da misli da je njemu psihički mnogo teže nego da je kaže. Jo, jada, ne, nije mu dobro. Debil, da. Dobro, dobro, dobro. Ja ne izgledam kod ti, ja se nikog ne bi plašila u životu, a ovako se plašim sebe i Boga. Tako da ću želim za kraj da kažem da bi voljela da se Jovani, da se Jovani mandat produži, jer onda bi se svi uživali. Nemoj, volim, dosta mi je muka. Ljudi, samo neko pričate od Dvora i Marko, da li hoćeš neko da se javim da završavamo ovo, svi smo gladni i umorni. Ajde, molim vas, onda samo još te od Dvora i Marko i to je to. Hvala Jovana Matora, ja ću kratko, stvarno. Pre svega, dobroveče svima, naravno da poželim dobrodošlicu novim zadrugarima. Ja sam rekla sinoć Andrijani, ne bih volila da sam ti u koži. Tako da... Pa ne, čekaj, Filipe, da li moguće nisi razumeo? Možda će tati. Dobro. Ja želim samo da kažem, znate da prošle nedelje u ponedeljak mi nismo uspeli da kupimo hranu. Zaista je bilo teško, ali moram da se zahvalim svim ljudima koji su nam dali, koji su podelili i bili tu za nas. Ja to nikad neću, tako je, ja to nikad neću zaboraviti i znate da... Potrebe Teodora da se... Gospođo, vi ste mi dali dva batka. Tako je, ali opet ja osjećam potrebu da se zahvalim svima vama, onima koji su dali. Da se ovo desilo pre 5 mjeseci, da nisam mogla da kupim hranu, verovatno bi napravila haos, ali eto, dokazala sam sebi da sam se promenila na neki način. Podnala sam to dostojanstveno, nekako ajde, izborit ću se. Bilo je teško, nas i troje, imamo muškarca, nas dve, ali još jednom hvala puno. Ne, mama ništa ne jede. Ja sam čak i delila. Što se tiče Jovane, želim da je pohvalim zaista. Meni se mnogo dopada ovaj zadatak. Oni ko tebe nije ispoštovao, ne tebe, smatram, ko nije ispoštovao ovaj zadatak nije samo... Bože, šta sam dala, kaže, ne zbunila sam se. Zbog nas je to. Ko nije ispoštovao ovaj zadatak, nije ispoštovao velikog šefa, ali pre svega nije ispoštovao tebe. Tako da ja svake nedelje računajte na mene i to je to. Ne želim ove komentare, fizički kontakt i to zaista je prenaporno da komentarišemo. Ne bih volila da dolazi do toga. Svako neka razmišlja o svojim postupcima i to je to. Hvala Teodora. Marko, i ja da završim krvito. Ajde prvo ću Matoru da komentarišem i to njeno ovde, zato što se ja prvi nisam složio da... te spiskove za pranje sudova i to, znači ja sam protiv toga i tog autoriteta. Apsolutno niko od vas nema taj autoritet da mi kaže... To je veliki šef, u pismu. U pismu piše da se dogovorimo, tako se ne dogovara sa mnom. Niko od vas tako ne može da se dogovori sa mnom. Veliki šef nije rekao direktno da će tog i tog dana Marko i Saška prati sudove. Da, znači tako se ne dogovara sa mnom se malo drugačije dogovara. Pusti me da završim, ljudi, šta je s vama? Dakle, ovako. Što se tiče tog vašeg dogovora oko pranja sudova, apsolutno niko nema taj autoritet. Poštovanje imaju neki ljudi kao što i Matora ima poštovanje, kao što dosta ljudi ovdje imaju poštovanje, ali taj autoritet nadamnom da ja idem i kao od tada do tada ti da pereš sudove, to ne dolazi u obzir, znači to možda sanjate. I lepo sam rekao, ako me još jedno stavite na spisak, apsolutno ništa neće raditi, što je za dobrobit kolektiva. Naravno, zadaci su mi interesantni, i zanimljivi, to ću uglavnom uvek raditi i da me stavite na spisak, ali što se tiče pranja i toga čišćenja kazina koji čistim 6 mjeseci, to apsolutno možda zaboravite od mene. Apsolutno. E, imam još jednu stvar, Matoroj, da zamerim. Što se tiče spiska, juče je bila na vašem takozvanom spisku Matora Tomić, od 17 do 20 časova nije se pojavila ni minut tamo. Dakle, ljudi, ako već sami to tako radite, znači onda vi sami ispoštujte. Ali je pre toga bila
Ako već hoćete neke moje zamerke, evo vam zamerka juče matora koja je vođa, koja je napravila taj spisak. Od 17 do 20 časova nije ušla u kuću. Ako hoćete tako, može i tako. Ali ja ne bih tako, okej. Što se tiče mene i Slobe, apsolutno sam rekao i apsolutno ću da zaćutim. Evo sad je on tu, sad možda čuje. Znači, neću pominjati njegovo ime ni u kom kontekstu, apsolutno me ne interesuje ni šta radi, znači, apsolutno ni za šta. Niti ću ga komentarisati, niti bilo šta. Do trenutka kada bude ispoljio agresiju prema vama, e, onda ću se potrudim da ga psihički urnišem. Brate, šta si ti uradio? Eto, to je to. Agresivni je bio. Ti si imao 5 konflikata ovdje. 3 fizička sukoba si imao. Ne, to nije tako. 3 fizička sukoba si imao. Ne, dakle, ja bi odrila na tebe. Ja ni jedan. To nije tako. Ti sa Miljanom, sa Mikijem i sam. Razumeću tvoje psihičko stanje. Rekla mi je, iz tog razloga ću se povući. Apsolutno neću joj komentarati. Evo ja pravim da si meni Marko Vinković unese kao u slobi. Ja bi ga isto lupila. Pa voli me kurat Tariću da izađe. Dobro, ako vole ti sudovi od juče. Zato što vole sudovi od juče, evo, vole sudovi od juče, odmah se neko diže. Vole sudovi zato što sam ja ušao dok si ti kuvao ovdje. Mnogo ste ograničeni. Razumeš, ušao dok si ti kuvao ovdje. Mnogo ste siti. Jer ti ja sam pičko jedna mala smrtljiva. Evo, mnogo ste siti. Znači, pre siti ste. Znači, apsolutno ste siti. Sisi, jel mogu ja? Jel mogu ja? Jovana! Šta hoću? Aj, si kuvao sitice ovdje juče. Jel si kuvao? I oprao. I oprao svoje sudove, šta? I oprao svoje sudove. Ti opro! Ti opro! Ja pravi kaput na tobu! Ne, si pravo ostavio ti kanjer iza njega. Drugo, ja sam ušla da operem kutkinu. Boli istina! A Gordana je opro na mesto mene! Da, boli istina! Boli istina! Šta me pijem? Ne! Nemo to da radiš, bre! Šta radiš to? Šta radiš to? Kaka budala je! Šta radiš to? A boli istina, pičkice mala! Boli, a? A boli istina! Je li govno jedno, a? Jebem vas susta, ja. Ajde, pa ajde! Da vi hoće sve, ajde, ajde! Ajde, pa ajde, ajde, šmekeri! Što? Pa šta da stajem, boli? Ma nek ide kući, boli me kurac! Nek ide kući, mrš kući, jebem! Pa šta? Ajde, idi kući, mrš u pičku materinu! Pun mi kurac više vas! A puni nama kurac tebe! Pa, brate! El ja udaram nekog? El pljujem nekog? Šta? Jel radim? Ko izaziva? Alo! Ne, pričaj sam! Alo! Alo! Gde je bila? Gde je bila juče? Pa gde je bila juče? Od 5 do 8, gde je bila juče? Hoćemo istinu da iznesemo, jel hoćemo? Šta ćutite ko pičke svi, bre, jebe vas? Evo, ustali smo. Pa eto ti istina, nije bila juče u vašoj jebenoj usranoj kuhinji od 5 do 8. Jel bila tu? Nije. A mršu pičku materiju. Pa ne mogu više, bre. Pa stvarno, preterujete, samo ću. Pa normalno. Evo, ovdje ste kužili, ja vas čas kladim. Halo. Evo, sad ćemo da vidimo šta će da bude. Ništa ne. Kako ništa? Palila mu šamar. Šta?